Ty po godzinie? Nie. Już gram. To nie nasz. Ništa od toga. Otkrili su me. Hej, čuješ? Tamo je jedan, Joel. Tamo ti je jedan. Idemo u bazu. Gotovo. Prosti imaš nož možda ili nekako. Ma bila šatvrla, sam da izvadi moj BB mi je zapravo tu. Ma dobro ako je, evo, evo. Medic! Medic! Pogodzaj! Pogodzaj! Jedan je gore u zgradi.
znači... Tamo su. Sve je pretrčeno, će biti u kući, doći tu iza. Gotovo je! Gotovo je! Ovo smo sad neki prokovali.